Hvala, dobro večer. Mi smo Fish and Oil iz Beograda. Jako nam je drago da smo ovde večeras. Zahvaljujem se svima koji su se potrudili da ovde dođemo. Prva numera se zvala Noćni čuvar. Nastavljamo sa Kornjačom. Thank
Hvala.
Bal. Zeleni bal. Sledi melanholija.
Pa, melanholija.
Hvala. To je bilo sve za večeras. Bratislav Radovanović, Veljko Nikić, Feđe Tom Franklin, Branislav Radojković, Veljko Nikolić, Dušan Petrović. Hvala.